Ono što sada sledi ste već u uvodu čuli. Meni ostaje da vam predstavim moju današnju gošću. U pitanju je Nevenka Vukolić. Ona je vaspitač predškolske ustanove Čukarica. Dobar dan i dobro mi došli u emisiju za dobit. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Jeste li dobro? Jesam, hvala. Jeste? Sve u redu? Jeste, potpuno. Jeste li i vi petkom zadovoljni i srećni kao i svi zaposleni ljudi ili kada je rad sa decom u pitanju nema baš te nekog posebnog zadovoljstva što se rastajete od njih? Pa svim zaposlenima je petak specijalan dan, počinje vikend. Iskreni ste, dobro. Iskreno, i da bi ponedeljak bio čio vedar i veseo, potreban je vikend, da se malo posvetimo sebi, svojim porodicama, a deca su tu kada smo sa njima najbitnije. Koliko je deci teško da se adaptiraju, recimo, ponedeljkom, da dođu opet u vrtić i da nekako se prilagode opet svim obavezama koje je predškolska ustanova zapravo nalaže, je li tako? Već adaptirana deca, a ja bih radije koristila izraz deca koja su se prilagodila, koja su prisvojila i zavolela vrtić kao mesto gde se oni osjećaju dobro, zapravo jedva čekaju ponedeljak. Neretko čujemo anegdote od roditelja da se subotom ili nedeljom onako sneni iz kreveta, počnu da spremaju i kao kad ćemo u vrtić. O, pa nema ništa lepše toga. Tako da, da, ima dece koje rado dolaze u vrtić i vrtić im čak i vikendom nedostaje. Ali ako pričamo o deci, verujem da ćemo pričati, koja su u procesu adaptacije, onda je to malo drugačije. Malo drugačije. Na koji način vi kao vaspitač pristupate takvoj deci? Postoji nekoliko vrsta adaptacije. Stručnjaci to vole da kažu tranzicioni period, ali to je izraz koji češće i nekako lepše ide uz ekonomiju, politiku i sve ostalo. Tako je. Postoji period kada se dete, ono najmanje, još uvek beba, sa godinu ili dve odvaja od svoje primarne porodice i kada po toj nekoj svojoj strukturi, ličnosti i nivou razvoja zapravo ima preku potrebu da još uvek bude sa svojom majkom, da bude okruženo ljudima koje zna i opet traži pažnju jedne osobe samo za sebe. Vrtić je mesto u kome borave deca, njih više i pažnja jedne ili dve osobe je usmerena u jaslicama na 10-oro, 15-oro, ponekad čak i 18-oro dece i to je samo po sebi, nemojte me shvatiti pogrešno, ali prirodno, neprirodno, prilično neprirodno. Na to deca treba da se adaptiraju i već godinama unazad mnoge preškolske ustanove rade na adaptaciji tako malo dece u prisustvu roditelja. Ja da. Tako je. E sad postoji ona priča kako se roditelj ponaša, kako se ponašaju profesionalci, a dete, opet kažem, u skladu sa svojom prirodom prirodno negoduje. Šta savjetujete roditeljima, na koji način da pripreme decu na taj polazak u vrtić i na negde situaciju u kojoj će upoznati nove ljude, steći nove autoritete, upoznati drugu decu koja nisu iz njihovog komšiluka? Kako da im priđu i da objasnite detetu koji ima 6 godina, je li tako? Govorimo o deci koji imaju 6 godina. Ovako, predškolsko podrazumeva boravak dece u predškolskim ustanovama od godinu dana do 6. Do 6. Pa postoji polazak u jaslice, ona deca koja kreću vrlo ranije. Postoji polazak u vrtić, deca koja se upisuju sa 3 ili 4 godine i postoji četvoročasovni pripremni preškolski program za decu koja uopšte ne idu u vrtić ili do tada nisu išla. Znači, kada imamo bebu, njoj ne treba govoriti. Ili joj treba govoriti bilo šta na jedan smiren i način koji će to dete činiti spokojnim. Roditelji prvo treba da obave jedan razgovor sa sobom. A razgovor bi morao da bude iskren i da razumeju da je vrtić njihov izbor. Da su oni tražili da se dete upiše, da su imali tu sreću da se dete upiše u vrtić i da zbog toga trebaju da osjećaju olakšanje. Kada budu radili, dete će im biti na sigurnom, bezbednom i podsticajnom mestu. Dok se ne desi to da dete, onako kako smo na početku rekli, s radošću i opušteno ide u vrtić, roditelj je taj koji pre svega energetski prenosi detetu sve. Tako malom detetu. Ako je on uznemiren, ako on sumnja, ako je on nesiguran.
preneće to detetu i otprilike će se adaptacija odvirati burnije, duže, sa puno plača, odbijanja, negativnog ponašanja. Roditelj kaže, ah, srećan sam, primljeno je, napravi dobar kontakt sa vaspitačicama, dete odnegoduje, ali to prođe, svako od njih mora da zna da to prođe i onda dođe taj moment kada dete subotom kaže hajdemo u vrtić. Često se dešava da deca koja su prilično vesela, komunikativna za svoje godine, kada dođu u vrtić dožive neku vrstu, ja ću reći šoka, ali postoji sigurno blaži izraz za to, i povuku se u sebe i prosto roditelji ne mogu da ih prepoznaju, pa kažu, ne znam, ono je sa svima, kad god odemo na rođendan, moje dete je glavna zvezda, uvek recituje pred svima, ne stidi se i tako dalje. Šta se dešava u tim situacijama? To su retki slučajevi. To je bio moj slučaj, zato vas pitam. Tako je. Znam da imate neki lični razlog zašto to pitate. Uzrok je u onome o čemu sam ranije govorila. Nekada su porodice imale puno dece, sad imaju jedno, dvoje. Mnogo odraslih je usmereno na to jedno ili drugo dete. Svakom roditelju je njegovo dete najlepše. Ja sam znala za sebe da kažem kad sam rodila devojčicu da sam ja prva srpska majka. Iako sam profesionalac, iako sve znam, ja sam se tako osjećala i uopšte mi nije čudno kada se i drugi roditelji tako osjećaju. Vrlo retko se sada deca upoređuju, ali nisam mislila u smislu ko je bolje i u čemu je bolje i da li je moje dete najbolje, nego prosto deca nemaju prilike da sami razvijaju te mehanizme komunikacije. Rekla sam da deca do treće godine uglavnom nemaju potrebu za drugom decom i kada se igraju sa više dece, onda se oni igraju sami sa sobom u okruženju više dece. Jasno. Kada krene ta socijalna interakcija, tu onda dolaze razne veštine i tog istog deteta prosto do izražaja. Povlačenje, kada se desi povlačenje, onda tu na scenu stupamo mi profesionalci koji prosto moramo da znamo da je svako dete različito i da svakom tom različitom detetu priđemo na jedan specifičan način i zato je podsticanje dece u njihovom razvoju, a ta komunikacija i socijalna interakcija jeste jako bitna da se tu taj odrasli ponudi, da pruži ruku i razne aktivnosti, razne načine da se to dete uključi u grupu, da se otvori, da prosto bude u komunikaciji sa svojim drugovima i stekne samopouzdanje. Nisam majka, ali čini mi se, družići se sa mnogim ženama koje imaju decu, mislim da roditelji malo više vrše pritisak na današnju decu. Mislim da ranije toga nije bilo tako, toliko. Pa danas deca koji imaju 6 godina već unapred znaju i engleski jezik, znaju da pišu, znaju da uveliko čitaju i tako dalje. Nekada se znalo tako, učimo da čitamo kada krenemo u prvi razred osnovne škole. Šta vi kažete, lepo je, ne možemo to da osporimo, zar ne? Međutim, kako to utiče na decu? Kako to utiče na njihov dalji razvoj? Evo ovako, ima različitih roditelja i ja insistiram na različitosti. Sada ću samo pomenuti onaj drugi tip roditelja koji nema nikakvo očekivanje od dece i prosto ih ne podstiču. Imam ja iskustva da neka deca nisu u kontaktu sa slikovnicom do 3. godine. Naravno da ni jedna krajnost nije dobra. Pričamo o krajnostima, nisu dobre ni jedna ni druga. Roditelji se prosto negde nadmeću u zavisnosti od u kom su sloju društva i prosto su deca takvih sposobnosti deo prestiža. Lepo je da dete govori strani jezik, odnosno da krene u bilo koju školicu, zato što se na taj način oslobađa, što se strani jezik uči kroz igru i prosto kada dođe u situaciji da strani jezik uči za ocenu, ono će biti slobodnije, samopouzdanije i tako dalje. Dakle, to je plus. Tako je. Čitanje i pisanje je stvar finih dešavanja i vrlo specifičnih u našem nervnom sistemu. Radi se o povezanosti oka, mozga i ruke. Kada se taj klik ne desi, sve što se radi na tu temu, a sa detetom koje za to nije spremno,
u procesu svog sazrevanja, to je prinuda i kao i svaka prinuda može da stvori otpor, može da stvori odbojnost i raznorazne loše emocije. Postoje deca koja su za to zrela mnogo ranije nego što mi očekujemo. Ono što jeste bitno, to je da roditelji sa decom čitaju, da sklone tablete, da sklone kompjutere, jer kompjuter i tablet ne pruža zagrljaj, ne pruža toplinu, ne pruža otkucaj srca, a slikovnica se tako čita. Deca razvijaju rečnik i ljubav prema čitanju i pisanju. Znaće kada budu spremna, a imaju i bojicu, i olovku, i papir, da do toga i dođe. Hajde negde da se dotaknemo i teme privatnih vrtića, kojih je sve više, i da uporedimo, ako možemo uopšte, da napravimo paralelu između državnih i privatnih. Može da se pravi paralela i između dva vrtića u državnoj predškolskoj ustanovi. Dobro. Može da se pravi paralela... Hajde da napravimo ovu koju sam ja recimo uzela za primjer. Pa ovako, moje iskustva, iskustva mojih koleginica koje rade u privatnim vrtićima jesu da se tamo radi da drugačije nego u državnim. Neću pričati iz pozicije vaspitača, to je tema za neku drugu emisiju, ali postoji fenomen, i to sam skoro čula od jednog eminentnog stručnjaka, koji se zove roditelj helikopter. Roditelj koji bdi nad svojim detetom i pre nego što dete i poželi, a naročito kad poželi svesno da nešto uradi ili dosegne ili sebi priušti, to roditelj uradi umesto njega. Mislim da je veliki problem u privatnim vrtićima da se takva vrsta vaspitanja nameće kao kriterijum za dobrog vaspitača. Ono što zapravo treba podsticati kod dece, ali u svakoj sredini i porodici, i u vrtićima, jeste da se kod njih razvija samostalnost, da oni neke stvari urade sami sa manje ili više muke, naravno uz podsticaj i podršku, ali na taj način oni prosto počinju da vrednuju sebe kad kažu ja umem i ja mogu, a nekada im je sve dostupno i sve umesto njih urađeno. Pomenuli ste tablete i računare, ja ću pomenuti mobilne telefone koje zaista imaju deca koja recimo krenu u prvi razred osnovne škole, a neretko se dešava da ih imaju i mlađe deca. Šta vi mislite o tome? Da li je to dobro, osim ako ne govorimo o tome da eto, može da posluži nekom detetu da se javi roditeljima čisto radi bezbednosti, ali šta je sa ostalim stvarima? Upravo ste sada rekli to, zašto služi telefon, a to je za komunikaciju, za javljanje i tako dalje. Ne možemo da pobegnemo 21. vek, ne možemo da lišimo decu savremenih tehnologija, ali možemo da ih naučimo da ih koriste sa merom i sa svrhom. Zamena druženja, zamena razgovora, jer vi i ja sad razgovaramo. Kada se sedne ispred ekrana, tu nema dvosmerne komunikacije. Videla sam u najavi da ćete imati defektologe. Mnogi poremećaji kod potpuno dece, moram da biram izraz, zato ću reći kod dece koja su u svom rođenju potpuno normalna, sad sve to uslovno, zdrava, može da stvori određene poremećaje. Preterana upotreba na najranijem uzrastu, kada dete treba da pipne, da oseti, da izmanipuliše, vraćam se na tu komunikaciju, da pročita izraz lica svog roditelja kada mu saopštava lepu stvar ili kada je eventualno ljut pa ga grdi. To sve nema ta tehnologija, ali ponavljam, ima svrhu i način kako se koristi i to treba decu učiti. O tome ćemo nekom drugom prilikom. Hvala vam, Nevenka, što ste odvojili pre svega vreme za emisiju za Beograd. Nadam se da su roditelji naučili nešto, oni koji možda nešto nisu znali. Eto, verujem da su im vaši savjeti itekako dobro došli. Svaki roditelj voli svoje dete, dobronameran je i verujem da će biti sve dobro. Tako je, slažem se sa vama. Hvala vam. Poštovani gledaoci, u narednih nekoliko minuta gledamo šta to možete pogledati na našoj televiziji, pa nastavljamo dalje.